I pozdrav svima, dobrodošli još jednu epizodu Serbian Shadow. Danas ćemo pokazati, danas ćemo pokazati jednu Minecraft listu premiuma. I znači plus dokazi. Ja neću sad sve probati, nego ću samo malo. Znači ajde premiuma, s obzirom da ih ima malo više. Ima ih bar oko 10-ak tako. Ok, znači ajde uzet ćemo, ajde ovaj. Evo, copy. Ućemo tu Minecraft, ovaj Minecraft 22 ćemo kopirati. Login, evo znači radi, dobro. Da vidimo ovaj na primjer, što mi boguje. Ajde ako ćemo. Da vidimo ovaj. Znači copy, paste, play. Ok, znači ovaj radi. Vidimo da li ovaj radi. Ajde ovaj ćemo da vidimo. Dobro, znači ne radi taj. Ajmo da vidimo znači još neki. Ajde ovaj. Ne radi ni taj, nema veze. Ali u suštini mislim da ih oko 5 radi. Što je veoma dobro. Znači ako promeni neko password, na primjer ako prođe mjesec dana, nemojte da mi se žalite onaj ne radi. To je zato što možda neko promenio password i znači hvala na gledanju. Vidim se u nekoj drugoj epizodi. Znači ne zaboravite da me lajkujete, šerujete i subscribe-ujete video i za još puno premiuma. Ćao!